draga deco, ja sam vaš drugar Zuzi i dobrodošli u moju čarobnu Zuzionicu. Danas učimo brojeve. Jedva čekam. A vi? Koji je tvoj omiljeni broj? Kog datuma ti je rođendan? Koliko imaš godina? Hajde da saznamo. Krećemo sa prvim brojem. Broj 1. Jedan auto. Broj 2. 1, 2, 2 lopte. Broj 3. 1, 2, 3. 3 psa. Broj 4. 1, 2, 3, 4. 4 žabice. Broj 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olovaka. Jupi! Sada, kada smo naučili sve brojeve, hajde da zajedno odigramo jednu zanimljivu igru. Kaži reč u ritmu. Sada sam na potezu ja. 5, 5, 5, 5, puš, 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 puš. Sada je red na tebe. Bravo! Sada malo teži nivo. Da li ti ova igrica bila teška? Ako jeste, probaj ponovo. Znao sam da ti to možeš. Pozdrav iz naše male učionice. Doviđenja i nove Zuzionice. Čekam vas!